Dobroveče, narode. Pozdravljam vas sve i zahvaljujem se što ste došli da čujete ovo moje predavanje. Kao što ste videli, tema večeras, ključna tema nam je da objasnim šta je to psihodinamika, a kroz objašnjenje šta je psihodinamika, jer pričat ćemo i o fazama psihoseksualnog razvoja i o tome kako postojemo takvi kakvi jesmo. Da bi vam objasnio šta je psihodinamika, evo pokazat ću vam jednu čašu koju ja sad vrtim. Usput verovatno primećujete i da se oblizuje. Šta znači kad se čovjek oblizuje? Pa verovatno da je žedan, jer a u čaši pretpostavljamo da je neka tečnost. Normalan čovjek, a ne ovakav kao ja, bi sad uzeo pa popio, jer imam nagon, imam žeđel, imam sredstvo za zadovoljenje tog nagona, a ne bi se oblizivao i vrteo čašu. Šta to što se oblizujem i vrtim čašu govori? Pa da s jedne strane imam jednu silu koja kaže daj mi vode ili nešto drugo, jel, da imam neku drugu silu koja kaže pa nemoj sad, nisi ti životinja, budi pristojan, ipak držiš predavanje, nemoj sad da zadovoljavaš svoje nagone i tako dalje. To znači da se sad neke dve sile biju u meni, hvala Bogu, ona nagonska je pobedila, gde sam ja popio ovaj čaj, ali to nam govori o tome da u svakom od nas, stalno, neprekidno, jer postoje različite sile koje se bore međusobno i stvaraju neku dinamiku u našim psihama. Da je čovek zapravo neko biće konflikta, jer biće u kome se sukobljavaju različite sile, ni najčešće nismo ni svesni tog sukoba. I onda, kad nismo svesni tog sukoba, to najčešće izgleda s polja kao neko čudno ponašanje. Jer nije ništa čudno kad je čovjek žedan pa popije vodu, ali je čudno kad nešto tu radi nešto između, neko kompromisno ponašanje, a nije ni svestan toga zašto to radi. Dakle, pošto se u nama odvija psihodinamika koja liči, ne znam, gledali ste verovatno svi onaj film Mi nismo anđeli, pa s jedne strane stoji onaj Srđan Todorović, jel, Đavolko, jel, s druge strane onaj bledunjavi Blentove faca, onaj slika, ne znam kako se zove, jel, i onda stavno jedan kaže jednu uradi, drugi kaže drugu uradi, jel, i u nama sukob između anđela i đavla i tako dalje, jel, a mi u sredini i ko u onom vicu, čuo sam jedan malo neprijatan vic, kaže, izmislili su novu mišolovku koja se sastoji iz toga da s jedne strane stave sir, s druge strane stave slaninu, jel, a između stave žilet. I ona jedan miš kaže, hoće sir, hoće slaninu, hoće sir, hoće slaninu i tako seče sebi vrat, jer sad je malo crno, ali dosta i podsjeća na nas u svakodnevnom našem životu, jel, hoću ovo, hoću ono, jel, kojim ću se privoleti carstvu, koja će sila pobediti u meni i tako. Tako mi negde živimo u večitoj borbi, a ni ne znamo da živimo u večitoj borbi. Jel, šta nam psihodinamika govori? Kako mi postajemo tako blesavi? Ili se kažem neurotični, a svi smo malo šamo dušu ili manje ili više neurotični, jel, u ovoj našoj civilizaciji, u nekim društvima više, u nekim društvima manje. A rađamo se prirodni, rađamo se normalni, nevaspitani, tako se kaže. Jel? Rađamo se prvo sa nekim, što je, nečim što je Freud zvao, primarni princip ili princip zadovoljstva. Šta taj princip zadovoljstva znači? Jel, ja imam svoje potrebe, nemam nikakve kočnice, očekujem da se te moje potrebe sa zadovoljstvom zadovolje odmah i sada i da me pri tome ništa ne boli, da nemam nikakav napor,
I takvi smo svi kad se rodimo, znate kako izgledaju bebe. Kad joj nešto treba, ona ili plače, ili besni, ili pokazuje, traži i nema obzira prema tome da li je u redu da sad u ovo vreme u pola noću ili u tri ujutru tražim sisu, baš ga briga, ono je gladno. Ili kad će da piški, kad će da kaki i svi smo mi nekad bili takva necivilizovana bića, nevaspitana jedna, koja funkcionišu po principu zadovoljstva. Elem, ne prođe neko drugo vreme, jer dugo vreme kad ono mi vidimo da ne može tako. Ili neće da nam zadovolje potrebu, ili ne mogu da nam zadovolje potrebu, ili ne znaju koja nam je potreba, znate, ono svi ne znamo da pričamo kad smo mali, pa ne znam, plačemo, a majka ne zna jel ima gasove, ili je gladno, ili se spava, ili je neki drugi razlog, ili ga svrbe zubi, ili onda nam pokušavaju da zadovolje potrebu, ali pošto ne znaju koju, možda mene boli stomak jer imam gasove, a ona misli da sam gladan pa mi daje da jedem. I onda me još više boli stomak i tako da. Tako da dođemo nekako u sukob, stvari vidimo da se svet ne okreće oko nas, da nije baš potpuno prilagođen tome da zadovoljava naše potrebe i onda nama ne bude lepo. Ali mi vremenom počinjemo da učimo da te naše potrebe zadovoljavamo, da moramo nešto da uradimo da bi zadovoljili. Prvo učimo polako da komuniciramo, pa naučimo da pričamo, pa umemo da kažemo daj ovo, daj ono, hoću ovo, hoću ono. Kad bi nam sve potrebe bile zadovoljene, odmah, teško da bismo progovorili. Ne bi imali razloga, kao ono, znate onaj vic kad je mali Crnogorac progovori u 8. godini, i govorio celu rečenicu, kaže, daj vodu. Pa kaže, ti znaš da pričaš? Pa znam, što nisi pričao do sad? Pa kaže, nisam, ima primjedbi. Da, nema primjedbi, ne bi bilo ni razvoja. To posle nazovu psihoanalitičari optimalna frustracija. Kada imamo optimalne frustracije, imamo optimalne primjedbe koje nas teraju da se razvijamo. Elem, tako ti čovek, koji ima primjedbe, a svi ih imamo, razvija takozvani sekundarni princip ili princip realnosti. On nije ili ne bi trebao da bude protiv onog našeg primarnog principa, principa zadovoljstva, nego bi trebao da nas nauči kako da bolje zadovoljimo svoje potrebe, a da ne nagrabusimo, da nas ne kazne, jer u međuvremenu se desi jedna neprijatna stvar, počnu da nas vaspitavaju. Šta to znači? Hoće od nas necivilizovane životinje koja hoće sve po svome, oni hoće da postignu da nešto po njihovom. A to po njihovom nije isto kao ono ponašanje. Pa počnu da nas uče svašta, jel? Da odlažemo, pa počnu da bi dobili, ne može sada. Pa počnu da nas uče, zamislite da treba da idemo na nož, da ne možemo kad mi hoćemo, gde hoćemo, jel? Pa počnu da nas uče da treba da složimo igračke, a nama se to ne radi, jel? Pa i razne stvari, jel? Se polako kroz vaspitanje traže od nas, koje se nisu u skladu sa onim što mi želimo, ali pošto zavisimo od drugih, od tata i mama, od te okoline, mi onda vremenom počinjemo da pravimo kompromise. Da bi smo bili sigurni, da bi nas voleli, da bi ovo ili ono, počinjemo da radimo stvari koje nama nisu baš po principu zadovoljstva, ali nam služe da bi bili sigurni, da bi dobili ljubav, da bi zadovoljili tatu i mamu, da bi se mi posle sebe videli kroz njihove oči kao dobru decu, kao vaspitave ljude kasnije, jer mi onda jednog dana tako počnemo da vrtimo šolju kad smo žele. Evo ja opet oblizujem usne, mnogo sam nešto vaspitan. Šta se tu zapravo dešava, jer vidite?
kada imamo neke želje koje su u sredini neprihvatljive, a onda i nama postaju neprihvatljive. Kad smo loše dete, bezobrazno dete, kako možemo to tako? Zašto možemo, zašto želimo baš to? Jer nisi dobar, nisi vaspitan, nisi šta god. I onda u stvari te želje koje dolaze u sukob sa sredinom, po kojih se mi osjećamo ili uplašeni, od kazne, ili od gubitka ljubavi, ili čega drugog, počnemo da potiskujemo. Kao kad imate ona dva anđela i sad, kad bi se oni stalno tako jedan, kaže jedno, drugi drugo, je li ja sluđen, ne znam šta da radim, jednog moram da utišam. Pa će ili biti po mome, ili će biti po njihovo. Ja. A šta znači da u psihodinamici da utišam? Pa moram da iskoristim neki mehanizam odbrane. Kad si mali, nemaš baš tu mogućnost da potisneš neku svoju potrebu, ali malo, kad odrasteš, 2-3 godine, recimo možeš da je potisneš. Gde da je potisneš? Pa da je istisneš iz svesti i da je potisneš u nesvesno. Zašto? Pa nije dobra, ne valjala je. Neće me voleti zbog nje, jer ja ću se osjećati krivim zbog neke potrebe i tako dalje. Jer mi učimo da neke potrebe naše ili načini zadovoljenja naših potreba nisu dobri, tako su nam rekli. I ono što nije dobro, treba da se gurne u podrum ispod tepiha koje psihoanalitičar ili zovu nesvesno. Znači, mi onda imamo nešto čega smo svesni i nešto čega smo nesvesni. I sad lako bi to bilo kad bi mi s potiskivanjem nečega u nesvesno, kad bi ono moglo da prestane da postoji. Međutim, ono postoji i dalje. I teži da izađe, često izađe kroz neke, na primjer, naše omaške ili kroz neke naše simptome, a teži da zadovolji sebe. I onda moramo stalno da upošljavamo neke stražare koji će da navratimo to podruma stoje i ne daju tom nesvesnom da izađe u svest. Zašto mu ne daju? Pa da mi ne bi doživeli napetost, anksioznost, neke neprijatne emocije, strah, naš ego, koji je zadužen za balansiranje između naših ida, kako to kažu, naših potreba iz spoljašnje sredine, gleda da što manje anksioznosti i napetosti doživi i onda gradi takozvane mehanizme odbrane kojima bi sprečio napetost, povećanu tu anksioznost. Pa kako to radi? Pa uglavnom tako što pravi neke male ili malo veće laži. Još, na primjer, ja želim nešto što ne prihvata sredina. Ja sam jedno bezobrazno dete. Ako potisnem to u nesvesno, ja sam i dalje dete koje to želi, samo što to ne znam. A i oni drugi ne znaju. Ja. Znači, napravio sam laž, ne, nisam, ili projektujem u nekog drugog. Ne, kako deca rade, 1, 2, 3, sve što kaže, to si ti, 1, 2, nisam ja. Nisam ja, čiko, on je nevaljao, jer to rade i odrasli ljudi, naravno, jer kad god imaju neke potrebe koje kod sebe ne vole, mrze, jer onda projektuju u druge, a oni se prave kao da ih nema. Znate, onu narodnu poslovicu kaže, ko o čemu vojska, o sreće, o skraćenju, kurve, o poštenju. Ne, nisam ja, ona je. Ja sam pošten, ja nemam nikakve te nedozvoljene, socijalno neprihvaćene potrebe. I sad već imamo šta? Već imamo, nije čovek celina, jer već ima nešto što je svesno, već ima nešto što je nesvesno. Ono ne valjalo, guram u nesvesno. Šta još imam? Pa već imam tri dela neke ličnosti. Jel tako? Imam takozvani id, jel, nagon i potrebe. Jel? Imam spoljašnju sredinu koja, čije merila mi usvajamo i onda počinjemo sami sebi da sudimo kao da prihvatamo norme, kriterijume, zahteve sredine, razvijemo jedan deo ličnosti koji se zove savest ili super ego.
I onaj mučeni ego, onaj koji, to smo deo nas koji pokušava da se snađe u ovom svetu, jel, da se zaštiti, da se adaptira, koji balansira između ida i superega, jer koji se svađaju. Superego kaže, sram te bilo kako možeš, id kaže, ja hoću, bre, šta ti meni tu, jer, a ona ego, pa dobro, čekaj, aj malo nekako ćemo da zadovoljimo i tebe, idu jedan, ali da ne vidi superego, pa da to izgleda društveno prihvatljivo, i već imate tu čitavu scenu unutrašnju, jel, u kojoj se različite sile suprotstavljaju i iz tih suprotstavljana dobijemo ne baš prirodna ponašanja, ali na neki način možemo reći adaptivna ponašanja. Ali postajemo komplikovaniji. Nismo više prirodni kao što je prirodan pas, pa kad mu se, što kaže, zamiriše, on kreće i krene da naskače, jer kad bi to uradio, ne znam, muškarac, jel, rekli, evo ga sileđi, oće siluje devojku, strpe ga u zatvor. Ne možemo tako jer smo socijalna bića i živimo u kulturi. Valjda. Mada sve više mi liči da počinjemo da živimo u nekulturi, jel, valjda se nešto vraća, jel, da postajemo bliže tom životinskom nekako ispoljavanju ili življavanju, jel? Možda je civilizacija u regresiji. I na osnovu sve te borbe naše unutrašnje, koje se dešavaju u ranom detinjstvu, jel, kaže Čika Freud, negde do pete godine, one u stvari utiču na formiranje našeg karaktera. On je mislio da to što se formira, se relativno formira tu negde do pete godine, nešto malo se ponovo još razmrda i u adolescenciji, ali i onda mi imamo karakternu strukturu i onda posle to se teško menja. To je jedna od osnova takođe psihodinamike, jel, govori o tome da naša prošlost utiče na našu sadašnjost. Jel? To je da obrasci naši tipični načini na koji smo naučili da se nosimo sa sredinom, da se branimo, da se snalazimo adaptirano, jel, da formiraju neku karakternu strukturu i da onda mi posle samo ponavljamo u stvari te ključne obrasce koje smo naučili u ranom detinjstvu i da možemo kažemo da, što bi rekli, i da se to dešava nesvesno uglavnom, jel, i da vozimo na automatskom pilotu. Mi imamo utisak da odlučujemo, da smo slobodni i da smo svesni, jel, ali najveći deo nas nije svestan i motiviše i usmerava naše ponašanje, a mi onda posle naknadno to ponašanje racionalizujemo. Mislim, evo, objasnit ću vam otprilike kako su objašnjavali, recimo, kako se vidi da postoji nesvesno. U hipnozi, na primjer, hipnotišete čoveka i onda mu kažete, slušaj, kad se probudiš, pričat ćeš ovom gospodinu koji drži cigaru. Ti ćeš da mu izvadiš cigaru, bacit ćeš je na pod i zgazit ćeš je. Onda čovek pucne onaj hipnotizer prstićima, završi se hipnoza, prestane hipnotičko stanje, jer i vi vidite tog čoveka koji je sad svestan, no, kako prilazi tom gospodinu, uzima mu cigaretu, baca je na pod i gazi je. A onda ga pitaju, a što si to uradio? Pa pušenje je štetno po zdravlje. Ja nisam mogao da gledam kako taj čovek sebe truje, jel, i onda sam morao da priđem. To se zove racionalizacija.
ali da nije hipnotisan, da njegovo nesvesno, nema poruku, nema sugestiju, uradi to, to ne bi ni uradio. A da nema racionalizacije, delovao bi sebi ludo, šta ni bi. Ja dođu, uzem čoveku nepoznatom ili gasim njegovu cigaru. I onda dolaze razne racionalizacije da bi nekako objasnili to svoje nesvesno ponašanje, opravdali ga da ne bismo sebi izgledali da je samo ludo. Ali ne rade to samo hipnotisani ljudi. Svi smo mi, ne pomalo, nego pomalo više hipnotisani. Imamo nesvesne obrasce, ponavljamo ih, jel? I onda sebi radimo razne životne filozofije kako bismo objasnili zašto radimo to što radimo, to je racionalizovali zašto radimo to što radimo. A vozimo na automatskom pilotu. Pa to deluje prilično onako nekako pesimistički. Pre 40 godina, kad sam se upoznao uživo sa psihodinamikom, ne preko čitanja knjiga, čitao sam ja Freuda i još kao gimnazijalac, nego na edukaciji za psihoanalitičara, a pre svega na sopstvenoj psihoanalizi, na koju sam otišao misleći da sam super jedan lik, normalan i uspešan, i svaka meni čast, jer već naći normalnije biće, ja posle godinu, dve, jel, shvatio da sam lud ko struja i da bolje da nisam ni krenuo, jel, na tu psihoanalizu, jel, i to me držalo, Boga mi, neko vreme, pa sam posle shvatio da ima nade za mene, da nisam baš toliko lud, jel, ali da barem sam svestan, jel, drugi nisu ni svesni koliko su blesavi, jel, i onda godinu za godinu, ali mi je šokantno bilo koliko su ljudi nesvesni. Kad sam zgradio koliko sam ja nesvesan, kako ponavljam nešto i radim po automatizmu, jel, da tako počeo da posmatram i druge ljude, jel, koliko nisu svesni motiva zbog kojih nešto rade, jel, koliko ponavljaju neke obrasce svojih porodica, koliko su negde zacementirani u neku svoju karakternu strukturu i uvek na isti način nešto doživljavaju, tumače i ponašaju se predvidljivo. To mi je onako u jednom periodu mog života bilo stvarno šokantno iskustvo, jel, pa je li ko ikoga vidi, je li ko, ili smo mi samo ono, vozači na automatici. I shvatio sam i to da sam to naše nesvesno ima svoju logiku, to je ta psihodinamska logika o kojoj danas pokušavam da vam govorim, jel, i da iz te logike proizilazi naše ponašanje, a da ta logika nije baš ista kao ona logika koju svesno koristimo u našem životu, i onda nekako i dan danas me to iznenađuje i zabavlja na neki način, jel, da pomažem ljudima da prevedu nesvesno u svesno, da bi tek onda dobili slobodu da biraju. Jer ne možemo mi da izaberemo ono što je u nesvesno, kako kad ga nismo svesni. Zamislite da u nama, na primjer, da smo mi jedan stadion i unutra, u našoj glavi, se igra utakmica. Dva tima, ajde nazvajmo tim uspeha, tim neuspeha. Jedan želi da ja uspem, hoću da, ne znam šta, ostvarim svoje potencijale, onaj drugi koči, ne da, pa šta će ti to, pa ne znam, ako se mnogo istakneš, opasno je, da li ćeš moći da održiš, da li će da te neko skreše posle za glavu, da li, i tako dalje, jel? Ali kako je to utakmica u kojoj vi samo jedan tim vidite, a onaj drugi je nevidljiv? Pa nije baš fair, jer i da bismo mogli da biramo, da odlučujemo, da donosimo u toj borbi sila, ali sada svesnih sila, svoje odluke i šta mi hoćemo u životu, ja, potrebno je da osvestimo i onog igrača koji u onim starim nekim filmovima, znači ono na što se
popije, pa onda postane nevidljiv. E, sad treba njega pretvoriti u vidljivog igrača. I dobrom delom se psihoterapija psihodinamska ili dinamička, psihodinamička je pravilnije da se kaže, jer u stvari zasniva na tome, jel da, što bi rekao Čika Frod, što je bio id, neka bude ego, ili što je bilo nesvesno, neka bude svesno. Bez tog osvešćivanja nesvesnog i onda odlučivanja sa onim što smo osvestili, mislim da nema stvarne promene. Je li ima nekih pitanja ili nerazumevanja u odnosu na ovo što sam do sada rekao, koji su osnovni elementi psihodinamike, struktura ličnosti, idego, superego, svesno, nesvesno, borba između principa do dovolja. Stižu nam neka pitanja, Nebojša, dobroveče svima. U Oli centru pratimo pitanja na YouTube-u, na stranici Oli centra. Evo jedno pitanje, ovo je možda zanimljivo, pretpostavljam da zanima veliki broj ljudi. Kaže, da li je moguće do kraja osvestiti nesvesno i da li je to uopšte potrebno? Pa, da li je moguće do kraja osvestiti nesvesno? Mislim da nije. Jer, pazite, mi imamo nesvesno koje je od početka nesvesno. Ko je od nas sad svestan šta se dešava u našem telu, jel, kako nam rade creva, kako nam kuca srce. Mislim, mnogi naši procesi, takozvani vegetativni ili autonomni, ne znam ni zašto bi bili svesni, osim ako ne znam, hoćete da budete yoga majstor, pa da uspete da upravljate i tim procesima. Onda je moguće čak i to. Ja sam neverovatne stvari video na neke, posećujući neke biofeedback i neurofeedback treninge, čoveka koji apsolutno upravlja, 50 godina i ovaj majstor, jer svim svojim organima, koji možete da zabodete šta god doćete u njegovom telu, on je u alfa talasima, jer on kontroliše svoje vegetativne funkcije. Mislim da neke stvari u tom domenu, to na više istok može reći nego neka naša zapadna kultura, jel? A s druge strane, zašto bi sve moralo da bude svesno? Nije ekonomično. Mi nismo svesni svog hoda. Jesmo ga svesni kad učimo, ali kad se on automatizuje, on uglavnom pređe u neke nesvesne. Jednostavno hodamo, jer neko ko vozi godinama nije ni svestan, ko zna šta misli dok vozi i voziš automatski, zašto bi bio svestan. Međutim, treba osvestiti ono što upravlja našim životom i sputava naš razvoj. Jer tome služi osvešćavanje u terapijskom procesu. E sad, jako je bitna još jedna stvar pri pomaganju čoveku da osvesti nesvesno, moramo voditi računa, strogo voditi računa još jednoj stvari. Da li to čovek može da podnese? To je, da li njegov ego može da podnese da to iz nesvesnog dođe u svesno? Psihoanalitički metod, kao i sve ostale terapije, ali psihoanaliza to posebno ističe, ima dve vrednosti koje su temelj. Jedna vrednost je, istina je dobra. Treba težiti istinu, jer istina će te osloboditi. To na kraju kaže i Sveto pismo. Ali ima i druga vrednost, koja kaže, pri tome se mora poštovati autonomija druge osobe. Dakle, ako ti možeš da znaš i hoćeš u tom trenutku da znaš, jer ja mogu ti pomognem da saznam, a nemo da te guram i da ne poštojući tvoju autonomiju, po svaku cenu izvlačim ili te suočavam sa istinom. Ima u onoj seriji sa Nikim Manojlovićem, bilo ono na psihoterapiji, pa je jedan od njegovih klijenata, Sergej Trifunović, bio je i on je neki specijalac bio je i tako dalje. I onda su oni počeli da rade na njegovom osvešćivanju, ali postoje deo njegovog života da je on, koliko sećam, nešto tamo upao neku kuću dok je bio specijalac i slučajno pobio neku decu i tako dalje. Ni njegova terapija je išla tako dobro, sve dok se jednog dana nije ubio.
mislim, ubio, napravio udes nekim helikopterom. I u toj seriji dolazi njegov otac posle kod psihoanalitičara i pita ga, da vas pitam ja nešto, vi radite sa nesvesnim. Kaže, da. A šta vi mislite, zašto je to nesvesno? Uopšte nesvesno. Da postoji neki razlog. Možda treba tamo i da ostane. Dakle, istina je dobra, osim ako je čovek ne može podneti. Tako da neke stvari možda i treba da ostanu nesvesnom. Ako čovek ne može da ih podnese, onda mu neće doneti dobro, nego zlo. I zato uvek idemo onoliko koliko možemo da prihvatimo istinu, koliko možemo, jer oni što nas suočavaju po svaku cenu sa istinom nisu nam baš prijatelji, jer to ne podstiču naš razvoj, nego da nam samo traumire. To je to, ja? Ok. I sad bismo mogli da pređemo, ako su ovi osnovni pojmovi jasni, na to kako se formira zapravo naš karakter. Kada opet gledam iz jedne, jer, mislim, ja puno psihoanalitičkih teorija, 5-6, ali ne možemo sve da ih obuhvatimo, pogotovo u jednom kratkom, ovako kratkom izlaganju. Ovo je po Freudu, jel, po, neki to zovu klasična psihoanaliza ili teorija nagona. Freud je govorio da u našem razvoju mi imamo neke etape. On je to, i te etape podelio u odnosu na to šta je njihova glavna tema, koja je glavna erogena zona, zato je to zvao faze psihoseksualnog razvoja. S tim što Freud pod seksualno nije mislio na seks, na genitalno, nego na erotizam, uopšte na zadovoljstvo. Pa je onda prva faza života, je to neka prva godina života, nazvao je oralna faza razvoja. Šta znači oralna faza razvoja? Zašto je to oralna faza? Zato što, sjetite se, ko ima malo dete ili gleda dete u prvoj godini, koja je centralna zona kroz koje dete doživljava zadovoljstvo? Pa usta. Suslanje, da li je na flašicu, da li je... Čak i kad se ne unosi mleko, dete voli da nešto sucla ili da nešto grize. Jer u isto vreme Freud govori da mi imamo dva nagona, je libido i agresiju. Znači, libido je težnja za zadovoljenjem potreba i spajanjem, jel? Agresija je, naravno, dobro, on je to prvo doživljavao kao destruktivni nagon, jel? Ili odbranbeni, kako god, jel? Pa će dete čas da sisa, da zadovoljstvo dobije kroz to, ali će nekad i da grize i da pokušava da nešto otkine, jel? I tako dalje. Ali nisu usta jedina erogena zona. Dete doživljava zadovoljstvo i preko kože, jel, voli da je ušuškano, da je toplo, da se mazi, jel, preko očiju, da uspostavi kontakt. Isto tako i preko čula, preko sluha, zašto se pevaju deci pesmice, govori im se spavanke umilnim tonom, i vestibularnog aparata, jer bi da nas ljuljaju. Jel? I to je način, generalno, na koji doživljavamo zadovoljstvo u tom periodu kad smo bebe. Osnovni način doživljavanja zadovoljstva je primanje. Dete ništa ne daje, mislim daje, daje ono osmeh ili gugutanje, ali su to njegove spontane reakcije, a ne, koje ne zahtevaju trud, kako ću da kažem. Znači, osnovna orijentacija našeg ega, jel, u tom periodu, je da doživim tu vrstu zadovoljstva pasivno, jel, da mi neko to nešto daje ili nešto radi,
pri tome da sam ušuškan, utopljen, siguran i sad moj ego ima tu orijentaciju. Ako ja iz nekog razloga tu orijentaciju zadržim u kasnijem životu, e onda bi rekao Freud, ova osoba ima oralni karakter. Kako bi to izgledalo u kasnijem životu? Pa ja bi sad kao neka beba da me neko čuva, mazi, pazi, jel da ne moram ništa da radim, jer najviše bi volio kad bi mogao da se, tako naš narod i kaže, da se okačim na sisu. Znate, ono kad radim ja nešto u nekoj državnoj firmi, na primjer, jer to bilo nekad, jer sad sve manje, i ja sam se lepo okačio na sisu, ne moram ništa da radim, a ono kapije. Ili imam neki pasivni prihod, jel, a ono kaplja. Zašto se koriste baš ti termini, što kaplja, onako, ko iz sise ili iz tucle flašice, ne pomeri meni, divota, nemam nikakve tenzije, nemam nikakve obaveze, nemam ništa, lepo sam se okačio na sisu i lepo mi kaplje. I ako sam moralna struktura ili oralni karakter, meni će to da bude super. Ono vreme socijalističko je, recimo, za te strukture umelo da bude baš super, jer ono, mada ima i danas, jer dosta tih koji su zakačeni za razne sise, državne ili ovakve, onakve, političke, kakve god, i ništa im to ne smeta, njima super. A ideja ljubavi, koji takav karakter ima ili orijentaciju je, pa ko me voli, on će da me nuna, što bi rekli, on će sve da mi daje, da mi čini onako kao što je, to radim mama bebi i to je prava ljubav. A ja pri tome nemam nikakvu potrebu da nešto uzvraćam ili dajem, osim da budem zadovoljan, da prejedem što bi. Što mogu bi tome dosta priče i primjera, ali nešto gledam da stignemo da polako da prikažemo i ove druge karakterne strukture da bismo imali više vremena za pitanje. Zašto bi se neko zadržao u tome? To je sad pitanje, jer pazite, sve je to super i okej kad si beba. Ali nije okej kad odrasteš. Zašto bi neko ostao i zadržao neku karakternu strukturu koju odgovara bebi? Jer mi kad pričamo o tome šta je poremećaj, razne vrste dijagnoza, mentalnih problema, je li isto nikakve bolesti? To je samo antidatiranost. Ja imam 22, jel, a ponašam se kao da imam 2. Mislim, tako osjećam, takva orijentacija je u životu i onda... Ako ne može u životu da mi bude sisa, ja ću pre da zaglavim u nekoj luderi, pa će tamo neko da se brine o meni i opet ću da budem na nekoj. Pa makar me to koštalo i mentalnog zdravlja i dostojanstva i čega, jer ja zna beba šta je dostojanstvo. Kako vreme ide, da me zavolim, zašto bi se neko zadržao u tome? Pa obično su dva razloga. Jedna čuvena naša naučnica, zove se Lepa Lukić, ona je imala jednu izjavu psihoanalitičku koja kaže od izvora dva putića vode na dve strane. Koje su to dva putića? Pa prvo šta je izvor? Problem može da naprave dve stvari. Jedna se zove trauma, a druga se zove fiksacija, to je i Freud govori. Šta je trauma? Kad su moje potrebe u tom periodu traumatično nisu zadovoljene, kad sam ja lišen bio te brige, kad sam ili je naglo prekinuta pre nego što je trebalo, i onda sam ja ostao nezadovoljen. I ja ne želim da idem dalje dok mi se ne zadovolje te potrebe, recimo ako kao beba nisam bio zadovoljen, jer ako sam, mislim, ne zamerite me, ja
radi jasnoće sam umeo da dajem neke epitete raznim karakternim strukturama i onda sam ovo zvao nedosisan. Ako sam ja nedosisan, je meni život celog, ja stalno osjećam da mi život duguje nešto, da ja to moram dobiti, pa ako nisam dobio od mame kao beba, onda ću da dobijem od nekog drugog ljubavnog partnera, od države, od lutrije, od socijalnog, kako god. I moja trauma mi ne dozvoljava da se razvijam dalje, da izađem iz tog oralnog karaktera u neku kasniju drugu strukturu. I ceo život se vrtim oko toga da težim, da zadovoljim i da se vratim u to rajsko stanje koje mi je nedostajalo ili sam izgubio. I onda mi se ego okreće, život mi se okreće oko toga. Drugi putić je kako to može da nastane, takozvana fiksacija. Šta znači fiksacija? Kad bi ja sad spontano, eto ja sam dosisan, ali mi ne da mama, ona bi želela da imam i dalje svoju bebu. Pa podstiče stalno kod mene, nemoj ti, sine, nemoj ti, je sveće mama. Ja, eto, kad me razmazuju, jel, onda roditelji umeju da fiksiraju nekoga u određenom periodu razvoja i da ovaj, nekako podkupljuju, jel, evo, najbolje tebi ovde, šta ćeš ti tamo, nemoj da ideš, nemoj, sve ću ja umesto tebe i da tako neko ostane fiksiran za određeni način zadovoljenja potrebe. Ili da u kasnijem razvoju se desi neka trauma koju on ne može da podnese, to je nešto što zovemo regresija, i onda se čovek vrati na taj nivo gde mu je bilo najsigurnije, kažem, gde se osjećao dobro. Znači, razlozi su obično za zaustavljanje u razvoju, trauma ili fiksacija, a generalno mi možemo da razvijemo dve vrste adaptacija na to, kako zvani malignitet i maladaptacija. I, ajde kažemo, neko može ili da ostane beba kasnije u životu koji očekuje da mu se sve da, ili da postane suprotno, da se on ponaša kao drugima, kao da su bebe, takozvani fideri, oni koji vas tretiraju kao bebe, jel, sa nesvesnom idejom, ako ja tebi sve dam kad i okrećem se oko tebe i sve zbog tebe postojim, možda jednog dana i ja to dobijem, to jest neko meni to vrati. A ako nismo imali traumu i nismo imali fiksaciju, onda priroda nas je čipovala da mi idemo dalje. Šta to znači? Već sa nekih dve godine, recimo, mi smo tad već prohodali, propričali. Većina mi je radio skretanja, sve postaje interesantnije mesto. Još uvek smo dosta vezani za mamu, ali postajemo polako svesni sebe kao odvojenih bića. I to nam postaje jako važno. I ne znam da ste primetili, jer dete da bi postalo sto više svesnije sebe, da bi razvilo svoju autonomiju, tu negde u drugoj godini, šta god mu tražite, ono kaže neću. Neću iz principa. Neću. Ne zato što to je loše, nego zato što nije tu naglasak na neću, naglasak je na ja. Ja neću. Jer kad hoću, u čemu je razlika između mene i tebe? E, kad neću, onda ja imam svoju volju, svoju autonomiju i tako dalje. A ono baš tada mi počnemo da ih civilizujemo. Pa ko veliki si ti već, sad bi trebalo da. Tad počinje navikavanje na čistoću.
E, dobar si, ako ne, ima mi dosadilo više da pere pelena i ako ne pere, oni pampersi skupi, je mogo bi već jedno, ajde sad sedi, jel, ajde ovo ili, no. Obavi to kako treba, ti nisi više mali, ti nisi više ko fasti. I dobar si ako to radiš, jel, i ne samo to, ne treba da prlja, kad jede bi trebao da jede, da pazi, pa bi trebao da malo one igračkice baš ne razbacuje, da složi i počinju u stvari da nam da traže nešto od nas. A mi taman u fazi kad nam se baš nešto neće. I tu često i dolazimo, zapravo i deca u sukob između sredine, jel, koja traži od nas u određeno vreme da mi njima nešto damo, a šta im damo? Pa najčešće im damo kakvu? Kad treba na pravom mestu. Jel? A ako se roditelji tu i nešto obraduju ili nam aplaudiraju, jel, mi postanemo svesni ili ovo mora da je nešto mnogo važno, ovo dobra roba za razmenu. Dok je njima toliko stalo i prave oko toga toliko i durmu, znači da to nešto što iz mene izlazi i moj unutrašnji sadržaj, da to nešto važno. I dobro, kad nam dobro plate, to je dobri su prema nama, jel, ajde nekim bude. Ali čim su ne valjali, jel, ne dam, ja moju kako. A pogotovo ne dam da mi na silu uzmu, da, ili da mi uzmu za džabe, ili da ja ću to da kontrolišem. Znači tu se sad pojavljuje i pitanje kontrole, pa onda i pitanje i kontrole sebe, da li će me drugi kontrolisati, da li će mi oteti nešto, da li ja dobro kontrolišem sebe ako izgubim kontrolu, da li će da se obrukam, da li će da me grde, da mi se smeju i tako dalje. Erogena zona tog perioda je anus, zato to Freud zove analni period, jel? Tu je rasterećenje, tu je zadovoljstvo. Tu je zadovoljstvo i u kontroli, znači i mišići su takođe deo tog erotizma. Jel, vi često možete videti dete koje sedi na noši, ništa, jel, a kako ustane, eno ga tamo u ćošku sav se zacrvenio, ali jel, ili za inat neće, pa dobije zatvor, pa onda roditelji šta će sada raditi. Mnoge porodice prave oko toga čitavu frku, jel, i taj period često bude konflikta između roditelja i deteta. Šta se razvija u tom periodu? Šta je zadatak? Pa da učvrstim svoje neću, da imam svoju volju ili kontravolju, da niko neće da mi nešto nametne, baš deca su tvrdoglava. Ne daju baš svoje voljno, osim kad okolina, majka ili neko zasluži, jel, onda imaju da budu velikodušni, pa čak i ponosni. Da bismo razumeli, evo ja sam za oralnu fazu govorio o kačenju na sisu i evo meni kaplje. Za analnu fazu, jel, pošto je narod veliki psihoanalitičar, i ako ne ume teorijski to da objasni, jel, možete videti koliko ljudi generalno prepoznaju ove psihodinamičke priče po svakodnevnom govoru. Za nekoga ko ne da, obično se kaže da je stipsa. A šta je stipsa? Ono sto steže, tako? A šta je taj neko stegu? Ili kome teško uzimate, teško se odvaja, teško daje novac, na primjer, jel, da je dramoser. Što? Kakve veze ima novac sa... Ali ima, objasnit ću vam posle, kakve to veze ima sa formiranjem karaktera. Dakle, poenta je na kontroli, na neću. Ali ako ne smem da neću, onda... Ako su strogi roditeljski zahtevi, onda ne smem da kažem neću, onda ću da kažem neću ispod žita. Onda se razvija takozvano pasivno-agresivno
ponašanje i onda ću umesto neću da kažem evo sad ću i ne, hoću ja 100%, ali toliko čisto perfektno da razvijam perfekcionizam zbog kojeg na kraju opet ne uradim, ne dam to što mi se traži i onda ipak ispadne neću, ali sam sedeo na noši ili za kancelarijskim stolom, evo 5 sati, ali opet nisam dao, neću. I tako da. Razvijaju se osobine kao što je tvrdoglavost, kao ili preterana čistoća, čistunstvo, sterilnost čak, jer sve mora da bude kao u apoteci, mnoge obsesivno karakterne crte kod ljudi potiču iz tog razvojnog perioda. Kasnije to nisu sadržaj, naši unutrašnji sadržaj, to se onda prenosi na emocije. Pa ako ti nisam dao zato što nisi dobra mama, da kakim kad treba i gde treba, jer jednog dana isto tako ću biti emocionalno nedostupan i zatvoren, jer kad mi mama bude moja žena ili partnerka, jer sve treba nešto od mene da izvlači, da mi izvlači emocije. Pa dobro, verovatno ima ovde puno žena, mislim, verovatno ste prepoznali među partnerima potencijalnim i ove oralci koji su slatki dobri, ali daj mi sve ti meni radi, ili ja ću da se zakačim na sisu, ili ove analce koji imaju da budu pedantni, koji imaju da budu odgovorni, ali ne možeš mu izvući njegove dragocene emocionalne sadržaje da se ubiješ i teški su kod crna zemlja. Ali su tu odgovorni kao na poslu često imate isto tako te neke analne crte, mislim kako se formira karakter. Evo, pade mi na pamet, možda nije lepo, ali ajde, rekao da nisam baš puno civilizovan. Sećam da smo se mi, kad smo studenti bili, još učili to, zezali, ajde vidimo koji nam je profesor oralac, koji je analac, koji je faličar, od onih po načinu na koji predaje. Kako smo prepoznavali analce? Pa njihova predavanja su bila metodološki fenomenalna, sa visokoparnim pojmovima koje je teško da iko razume, onda oni mnogo pametni, jel? Ali nekako sterilna, suva, jer naučnička, jer nigde nema emocije u tome. Znači, on ti kao da sve po PS-u, ali ti ne da ništa lično. I onda smo mi umeli da to komentarišemo, brate, ali se ovaj preserava. Kakve to ima veze sa analnim stadionom? Jer prepoznavanje zapravo koje se karakterne crte u konfliktu oko dam, ne dam, čisto, nečisto, kontrola, nekontrola, jer to je usmerenje našeg ega u toj razvojnoj fazi. Razvijaju karakterne crte i onda ja više nisam dete na nosu. Ja sam profesor i predajem i ponašam se isto. Kao na noši. I ljudi prepoznaju te stvari. Evo Jelena mi maše i kaže ima neko pitanje. Pre nego što pređete na ostale faze, možda da uvežemo par pitanja na istu temu, odnose se na ove dve faze koje ste opisali, a i na sledeće. Jedno kaže, da li nedosisan može da se dosisa i koliko može psihoterapija u tome da pomogne? Drugo pitanje na istu temu kaže, da li potrebe koje nisu zadovoljene u fazi kada je trebalo da se zadovolje, da li se mogu kasnije zadovoljiti? Kako bih vam rekao, moram da vas razočaram. Terapija se ne sastoji u tome da se zadovolje potrebe koje nisu zadovoljene, nego da se čovek odrekne potreba koje nisu zadovoljene na taj način. Dakle, ako mi mama nije dala da sisam, ja nikad neću biti zadovoljiti tu svoju potrebu. Koliko god se kačio na tuđe sise, jel, ono što nisam dobio, kad je trebalo, nisam dobio. I to moram da prebolim. I to je teško.
Što ne znači da ne mogu da prestanem da se osjećam tako uskraćenim. Jer zašto se ja osjećam i dalje uskraćenim? Zato što ja pokušavam da na jedan infantilan način, detinjast način, jel, zadovoljim neku svoju potrebu koja više ne pripada mom razvojnom stadionu. Nemam više godinu dana. A uporno se trudim da na taj način, čak mi to postaje ideja ljubavi, jel, da me neko dosisa. I onda ulazim u eksploatatorske veze. Jer evo sad uzim partnera koji će sada mi izigrava malo. Dobro. I ona će oko mene da mi titra, jel, da mi ne zna šta je, ja ću da ono kao... I šta ću da uradim time? Pa prvo time ću da eksploatišem svog partnera koji će biti sve nezadovoljnije. Jel? Osim ako nema komplementarnu patologiju, to sam rekao da imate one koji bi da sisaju ceo život i oni koje nude da budu drugima velika sisa, ali opet sa potajnom nadom, također su to nedosisani, da će i oni to kao nagradu dobiti jednog dana, jel da, i tako dalje. I onda pravimo patološke odnose. Koliko god vam neko izigrava mamu, vi nećete zadovoljiti tu svoju potrebu, jer nije to to. To ipak nije, a niste više ni beba, jer koliko god vama neko izigrava mamu, on neće zadovoljiti svoje potrebe, jer odrasli ljudi, da bi bili zadovoljni, treba da teže uzajamnim odnosima, kojima niko nije eksploatator, jer nego se razmenjuju. Tek odricanjem od potrebe, shvatanjem, razumevanjem te svoje potrebe, preboljevanjem, jer, i usmeravanjem na zreliji način zadovoljenja te potrebe, jer nedosisana osoba može da prevaziđe taj svoj osjećaj večite uskraćenosti. I zato jeste terapija bolna, jer ljudi bi da odigravaju, da fantaziraju, da maštaju, da čekaju ceo svoj život. I tu ja sam možda razočarao neke nedosisane, izvinjavam se, ali tako i terapeut nekako razočara svoje klijente u tome, jer ni terapeut nije sisa, niti zamena za mamu. Pokušavali su neki to da rade, imate takozvane reparenting i u raznim terapijskim pravcima. I sad ću ja tebe da ljuljam, pa ću te čak i hranili na flašicu. To nema takve nadoknade, nego samo zreliji načini zadovoljenja potrebe mogu da donesu odrasloj osobi prevazilaženje tog stadijuma razvoja i tog osjećanja večite hipoteke životne. I bilo je još jedno pitanje. Još jedno pitanje na tu temu, da li potrebe koje nisu zadovoljene u ovim fazama, kada je trebalo da budu zadovoljene, da li ikad mogu biti zadovoljene kasnije? To sam vam odgovorio, da ne mogu. Ali mogu ako se pretvore u zrelije forme i načine zadovoljenja potrebe. U tom obliku ne. Ali uzmimo ovako, vi sad imate recimo partnera sa kojim se stvarno razmenjujete. Pa nekad će biti potrebno da taj partner vama, bolesni ste na primjer, ili vam je nešto teško, jer pa vam titra, pa je oko vas, pa da, ali ćete u drugom trenutku vi to raditi njemu. Mislim, to je sasvim okej, ali to nećete raditi kad ne treba, nego eto kad je čovek slab, kad dođe, kad ima potrebe za time, jel? A inače se funkcioniše zrelo. I nama jeste dozvoljeno da ponekad, mislim, svaki dan regrediramo, kad legnemo da spavamo, mi se vraćamo u princip zadovoljstva i fantaziramo svašta sa njemu, kako letimo, kako smo svemoćni, sve nam se može, jer to je dozvoljeno u snu, ali ajde ti probaj to tako da živiš u budnom stanju. Isto je i za... Tako da sve te potrebe, one mogu biti ugrađene u zreo ljubavni odnos. Freud je govorio da se pregenitalne, to su sve pregenitalne potrebe,
ugrađuju u takozvani genitalni primat, i oralne, i analne, i to sve to trpi jedan zreli odnos, i svako ponekad može biti kapriciozno dete, jer u dobrom odnosu nešto mu se baš neće, ali ne radi to za sve pare, kako da kažem. I neko drugi će i prihvatiti, danas mu je žuta minuta, danas je, nadam da danas je ovakav, ali nije mu to karakter, nego nešto što se dešava, što povremeno i znaš, mislim, mi svaki dan po cijel dan da budemo normalni. To ne bi bilo normalno. Znači, psihoterapija je više podrška u procesu žalovanja što te potrebe nisu bile zadovoljene kad je trebalo da budu zadovoljene i podrška, da kažemo, u pronalaženju načina za zrelije zadovoljenje jest ovih potreba. Prvo prepoznavanje. Prvo moram da prepoznam te svoje potrebe. Jer kad rekao na početku, hipnotisan čovjek posle racionalizuje. Šta znači racionalizuje? Jedna osoba oralne strukture će, na primjer, imati to kao ideal ljubavi, možda će to i naći u nekom romanu, u nekoj knjizi. E, ovako se voli, vidi kako je on, pa ne znam šta, obezbedio život nekome da nije moralo ništa da radi, na primjer. To je jedna tipična filozofija sponzoruše, na primjer. Mislim, jer šta, e, pravi muškarac je onaj kao ja sad tu kao i ne moram ništa da radim. Samo budem lepa i to ti je to. Ali to nije zdravo, nije zrelo. I pored toga što nosi sa sobom zavisnost jer, od provajdera jer, i tako dalje. To prosto sprečava razvoj. Kao što će ljudi često budu i ponosni na svoje karakterne strukture. Ja sam ti takav, ja se predajem i ne znam šta, ili ovo je, ili ja sam pedantan, ja nemam ja ta glupa osjećanja koja me čine iracionalne, ja sam ti čisti um, jel, ja sam, mislim, i tako dalje, godanalaca, pedantan, obsesivan, uredan, ili tvrdoglob, uvek kontra, ja se ne dam, ja sam večita opozicija, jel, i tako. E sad, ako nam se posreći u razvoju da su nas pustili i oko te noše, da nismo mnogo traumirani ili fiksirani ili tako dalje, dođemo negde do treće godine i uđemo u takozvanu edipalnu fazu ili faličku fazu, jel? Koje da su posle malo feministkinje i krk, zbog toga kritikovala je što falička, falus imaju dečacija, zašto se cela faza zove po dečacima, jela, što se ne zove klitorisna faza, nego falička faza, i tako dalje. A šta se u toj fazi dešava? Pa dešava se to da prvo postaje dete radoznalo. Prvo, ne samo za seksualnost, dete postaje radoznalo za sve i svašta. Raste mu i misoni aparat je već izrađen i sposobnost kretanja velika. Dete je puno inicijative. Tada je ono, to je tada, na tomu riznicu, to su mi deca bila malo, na 1000 zašto, 1000 zato, je specifično za tu fazu. Sve bi te pitao, jel? Tamo odgovoriš na jedno pitanje, ono, a što to, jel? Pa pitanje na odgovor, pa tako da deca su malo napadna, sa velikom inicijativom, možda i nepažljivo u tome, otrčavaju, ali se tada razvija i takozvana seksualna radoznalost. Evo ovih dana baš od nekih roditelja slušam te priče, pa šta da radim, pa kako da radim, eno ga trlja se devojčica u vrtiću, u stolicu, crlja, pa ili uveče i potim pa vidim da ispod jorga nam se pipka, jel ovaj mali uvati onu spravicu, pa samo je šilji, pa je okreće, pa meni neprijatno, pa jer treba to da zaustavim, da sprečim ili da ga pustim, a ako ga pustim, šta će biti, da će onda, ne znam, i tako dalje. Ali deca, i međusobno, ja im pokažem je ono, šta ti to imaš, a što ja imam, a što ti imaš, a ja nemam, devojčice često pitao, je ti to surla, gde je meni surla, i tako, mislim, kako se rađaju deca, šta to mama i tata rade,
razne zainteresovanost, a i polni organi postoji u erogene zone i deca kreću da se pipkaju. Neka se pipkaju i ranije, čak i kod beba imate takozvane infantilnu onaniju, jer nije ništa neobično. Otkrije ranije neku svoju erogenu zonu. Ali onda počinju, kad kreće ta seksualnost, ja, valjda je to priroda tako udesila, da bi vežbali, jel? Onda tu neku svoju infantilnu, nežnu seksualnost, jel? Okreću ka roditelju suprotnog pola. Verovatno je svima poznato da devojčice postaju tatine princeze i da gurne mamu ono kad je tata drži. Ne skloni se ti. Ja ću da se udam za mog tatu, jel? Ili dečaci da će da se ožene mamom kad porastu, jel? I tako dalje. Ali onda roditelj istog pola im postaje neki rival. Jel, zašto je to Freud zvao Edipov kompleks? Jel, pa, kralju Edipu, to je priča kako je čuo da će ga prorokovali Grčka, neka tragedija, drama, šta li. Da mu je rečeno da će ga sin skinuti sa prestola i oženiti se njegovom ženom, jer onda je on uzo pa naredio da ga bace, ubiju, pa su ga neki spasli, pa je taj, onda on, taj sin postao ratnik, kraljiš na Rijev, pa onda osvojio kraljevinu svog oca, jer ubio oca i oženio se majkom. Jer, i obistinila se obistinilo se proročanstvo. Jung je posle dodao da i ko žena postoji isto, to zove se elektra kompleks, da i devojčice imaju potrebu da otmu mami tatu. Pa će jednog dana, jel, baš da je interesuje najviše i nekako se zakači za oženjene muškarce i da gradi troglastu vezu jednu koju će ona uzeti tatu tamo nekoj ženi, to jest svoje mami, jel, i onda odigravaju tu Edipanu priču ili Elektra priču, jel, sa oženjenim muškarcima. Ne bili izvojevale pobedu, jel, jel. Međutim, i u toj faličkoj fazi se razvijaju određene osobine i kod dečaka i kod devojčica. Koje? Pa dobro, evo, mali dečak, zaljubljen u mamu, ali on, ne znam da su mame ovde to živjeli nekad kad u tom periodu dođe se i kaže, mama, ajde se ljubimo u stranku. Pa nemoj sine, kako ne ljubi se mame i sine, osim ako nisu Amerikanci. U usta, pa to nije u redu, pa što nije u redu, pa kako nije u redu, jer pa dobro, ti treba sa svojom ženom, a ja se ljubim sa tatom, a pogotovo ako odnosi između mame i tate nisu dobri, pa je mama usamljena, na primjer, i tata nije baš najbolji, jer onda ona više svojih emocija usmerava na sina i nekako kao da ga zavodi, a onda posle razočara, jer je tu tata. Tata ništa ne valja, ali opet mama na kraju s njim legne uveče u krevete i tamo u svoju sobicu mali. Pored toga vide da, ako imaju priliku da vide i roditelje gole ili nešto, da polni organ tati nije mnogo veći, da devojčica kod mame, baba ima grudi, ona ima grudi. Znači, nisu, deca vide da nisu baš adekvatni partneri svojim roditeljima i u tom ne osjećaju inferiornost. I sad, kako se ljudi brane od inferiornosti? Da se setih Minimaksa, jer ja tako malo slobodno asocijacije pratim, pa sećam dok je vodio onu emisiju Tup Tup, onda imao kao neke izjave, aforizme, neke i tako dalje. Jedna od njih je bila,
Ako ti je mali, moraš da imaš kola. Velika. Jer velika kola su simbol velikog penisa i onda tako se braniš od neke svoje inferiornosti. A koliko muškaraca u zrelom dobu je samo da imaš to jača i što veća kola, jer baš iz praktičnih razloga ili više kao simboli neke svoje faličke moći i potencije. I ne samo kola, jer falički simbol posle može bude svašta, titula, moć, novac. Tako se i kaže, koristit ću izraze narodne, ne zato da je bio nepristojan, nego opet da vam pokažem kad neko, kako ljudi prepoznaju, kako narod prepoznaje psihodinamiku. Kad neko, ne znam, avanzuje, postane negde, na primjer, direktor neke firme, šta se kako kažu? Ej, vidi, on ti je sad tamo neki, šta, penis neki, da ne, baš ne bude seljački skroz. Zašto? Ili ako ne penis, onda ti on ti je tamo neko ludo. Ili sve asocira je na genitalije i na potenciju. Tako da, iz tog perioda, kad postoje nerazrešene edipalne, edipalni problemi, edipalna faza, razvija se takozvani faličko-narcistički karakter ili mačo karakter. Jer najjednostavnijim rečnikom je sa dubokim osjećajem inferiornosti, onda dobijete muškarce koji imaju jaku potrebu da se kušče. Ajde, na kraju moram da budem seljak. Da bi kompenzovali taj kasnije potisnuto duboko osjećanje, jel? Negde seksualne inferiornosti. Onda se razvija čitava jedna mačo filozofija, jel? Pa se okruže ljudima, pa su oni da popije, da se pobije, da sve su to posle simboli te muškosti koji odražavaju mačo, jel? I negde ponos na svoju muškost. Ali preterani ponos na svoju muškost da bi pokrili inferiornost koje dete osjeća u tom nekom periodu. Šta se razvija kao pandam tome? Kod devojčica, jel? Pa dobro, ona nema pišu, jel? Ne može tu da razvija, ali šta ima, jel? Razvija to da je, obično se devojčice kaže, što je slatka, što je ljupka, jel? Pa što je lepa, pa što je, jel? Kasnije, što je seksi, što je privlačno, što ume da privuče te muškarce, pa posle te velike okreće oko malog prsta, jer svi oni su glupi, jer razmišljaju donjom glavom i onda možeš da im radiš. I onda se javlja u stvari, to su te, kako se kaže, femme fatale, žene velike zavodnice, jer koje na taj način ulaze u borbu između muškaraca i tu ne može, tu neko mora da pobedi, jer javlja se borba između polova, čija je moć veća, posle se to prenosi na porodicu, na na decu, ko će koga kako da vaspita, da ne prođe loše posle u braku, to je kako da pobedi i tako da. Znači jedna onako ratnička atmosfera sa dokazivanjem ko je veći, ko ne je veći i ko će da bude glavni u nekom muškom ženskom odnosu. Recimo, kod žena kad posmatrate, jel to često danas čujem, da kaže i ko da ima dve ili tri vrste muškaraca, od kojih dve pa spadaju ipak u levu kategoriju, jel ima te koji su sigurni, pouzdani, dobri, ali vrate ništa ne rade i kilavi su i ja moram da im bude mama, ili one koji su isto tako negde sigurni, u kući su ono, su dosadni, obsesivci, teški na emocije, zatvoreni, jel i tako dalje.
I ima oni koji su interesantniji, atraktivniji, muževniji, samo što su švalerčine, brate, i stalno gledaju da se dokazuju. Pa sad koga da biram? Jel? Da li ove sigurne, infantilne, jel? Ili ove malo zrelije, koje umeju često palički muškarci, pa i žene, ili da budu. Obično su na nekim pozicijama borbeni, bore se za status, ali su stalno skloni dokazivanju svoje polne moći, što često takođe vodi do promiskuiteta ili potrebe da se trofeji zarade i da se osvoje drugi partneri. Kod nas je, sad ne znam da li je više aktualno, na tom pravi muškarac je 3P. Znate šta je 3P? Pištolj, pero i plavuša. Jel? Ova dva falička simbola, jer pištolj je jasno falički simbol moći, jel? Pa ero opet kola, jel? A plavuša, eto, vidi šta ja mogu da osvojim. Sem s tim što plavuša treba bude lepa, ali praznoglava. Tako, nekako, jel? Zašto, jel? Ipak je ženka, jel? I tako dalje. Tako da i te pojave imate, vrlo su česte danas, jel? Pa samo ako ste pratili priču sada ovu aktuelnu, kako se zove, Mika Aleksić, njegova škola, glumice, seksualni predatori. Mnogo govore o tim faličkim crtama kod muškaraca i zapravo nepoštovanju, jer kod faličkih muškaraca nemate poštovanje žene. Nego je žena samo trofej, sredstvo za dokazivanje i pokazivanje sopstvene muškosti. Je li ima nekih pitanja povodom faličkog karaktera? Evo ja bih htjela nešto da se uključim. Hvala na svim ovim objašnjenjima. Vratila sam se u školske dane. Evo kod falicizma, kad ste pominjali, mislim da bi značilo auditorijumu da čuje i o onome što je kod naših žena možda i onako tradicionalno, konzervativno prisutno, to taj pasivni falicizam i ta erotizacija patnje. To je jedno pitanje. A drugo, negde često na radionicama ili na predavanjima, pa i komentari onih koji čitaju različite Freudove članke i slično, imaju negde bukvalno shvatanje oralnih karakteristika, analnih karakteristika, pa kažu, pa pusti, on je oralac i ostalo. Ja samo da podsjetim na to da i sam Freud rekao, pa cigara je ponekad samo cigara, tako da to ne mora da znači da je neko fiksiran u tom stadijumu. I možda je tu dobro pomenuti da na kraju krajeva te karakteristike jesu u nekom opsegu i na kontinuumu, pa eto možda bi bilo dobro da negde usmerite slušaoce šta je normalno, gde je tu, jel se može postaviti granica. Kad te karakteristike prelaze u one koje bi mogle da budu patološke. Mislim da bi to koristilo ljudima koji slušaju. Dobro, prvo hvala vam za cigaru, tamo sam pomislio će me provalu ljudi, evo ga oralac, ali nekad je cigara samo cigara. Tako je, da. Da. A što se tiče, da, vi ste spomenuli ženski pasivni falicizam, da objasni šta je to, jel? Ja zaboravim opet da se prisetimo Lepe Lukić, od izvora dva putića vode na dve strane. Jedan može da bude ženski aktivni falicizam, to je femme fatale, koja negde je pandan mačo muškarcu, jer sam pa ko je jači, da sam ja jača, što vidi kakav sam privlačna, kakav se riba jel, i uvek me hoće više frajera i onda mogu tebe da, uvek postoji neko ko me je veći, pa ću da te skratim, jer to bi bio aktivni falicizam i ta neka borba, jel, muško-ženska, ali postoji pasivni. Šta to znači? Da ako je muškarac veliki i moćan, a pri tome i da žena bezvredna, jer nema onu stvar, ali može da uživa
u tome što je uopšte pored sebe drži tako nekim moćan bajem. I čak da uživa u tom poniženju ili u agresiji koji takav nadkompenzovano moćni muškarac može da ima nad ženom. Uzmite samo, jer u faličkoj seksualnosti ima puno agresivnosti. Ajde da se prisetimo izraza za seksualni odnos narodski. Neke ću da vam ne vedem. Tucanje, to kod da uzmeš kamen, jel tako? Karanje, to kod da nekoga grdiš, jel? Fircovanje, mislim, ima svašta nešto. Nabijenje na kolac, mislim, to su sve agresivni i žene to lepo kažu da vodimo ljubav, jel? A kresanje, znači sve to, kao da postoji nešto da je ona mala devojčica, jel? Pa će neko da je razbije od one stvari, kao da nije ženski polni organ, nije prikladan ogromnom muškom polnom organu i da to, ali pošto nije prikladan, ona treba da ipak, iako to boli, iako je to patnja, uživa u patnji, uživa u tom položaju žene, poniženom, zato što je to pravi muškarac i vi to imate, pravi baja je jutka, pravi baja, mislim, ko je napadao žene koje su od takvih faličkih muškaraca maltretirane? Pa žene su napadale žene, pasivno faličke žene. A ne bi onda nije kuja mrdnula, mačka mrdnula repom ili kuja. A ne bi ona da i tako dalje. Ja, mnogo manje je od strane muškaraca to tako tretirano. I upravo to, opet joj kažem, često koristim slobodnu asocijaciju dok vedem, sećam se dve scene iz nekog filma. Jedna je ljubavni život Štefice Cvek, a film se zove U raljama života. I scena, bo to znaju svi, verovatno, to je onako kultna scena, je bata životinja u tarzanskim gaćama, nadvio se onako od krupa, nad onu jednu hrvatsku gumicu, ne znam, ne sjećam se kako se zove, koji ga gleda ovako od ozdo, blago teleći, kaže, sine, sad ću da ti karam, ali ima prvo da se jede nešto. Ja, Bože, kak je velik. On kao ogrom. Ja. I ista scena sa bata životinjem, samo što glumi ona Olivera Katelina, šta je on bio, Dandara, ili tako se nekako zvao, u Banovi Strahinji. Pa ne znam, njih dvoje u konjušnici, u štali nekoj, pa seksijala, ona viče, rasturi me, razbi me, sastavi me sa zemljom. Ja sećam se tad bio klinac, gledam ono, rekao, jebote, šta je ovoj ženi? Samo što nisam pitao, a što ona voli da je ovaj čika bije? A to jeste predstava, mislim, pasivnog ženskog falicizma i na kraju, eto, i Oliver Mandić kaže, nije za nju čovek koji ja da je očima pije, za nju je tip da je psuje i bije. I to je pravi baja. I da pije. Pomogućstvo, jel? I toga imate, mislim, na svakom koraku, jel? U tih malo manjim patrijarhalnim sredinama, da je pravi baja taj što psuje, bije i pije. A ženica ćuti, trpi, bude srećna što ima takvu pravog muškarca pored sebe. Ovi fini, to nije, to nije muško, jel, da ne kažem. Tako da je. I sad, to je varijanta B. Falički muškarac i pasivno paćernički orijentisana takođe falička žena kao pandan ili žena borac, zavodnica i falički muškarac. Ja. I sad, šta obično biva kao kombinacija u životu? Pa dobro, sa ovim fatalnim ženama, jel, se biju i obično to budu ljubavnice, jel, a za kući i za brak se nađe neka žena pasivno fališkog karaktera. I svi budu srećni. Kobajagi.
Dobro. A šta, mislim, što sam ja ispričao? Nije ovde glavna tema bila psihoseksualni razvoj. Ja ste da pre svega objasnim šta je to psihodinamika. Jer vidite kako se, recimo, inferiornost leči pokušajem superiornosti ili uživanjem u inferiornosti kod žena nekih, jel, saživljavanjem, kao gospođa ministarka, sa veličinom muškarca, jel, to je varijant, ili kako u stvari tadašnje adaptacije se ugrađuju u karakter i onda, a karakter je naš automatski pilot. I onda mi nastavljamo da sa nekim drugim ljudima koji nam nisu ni mame, ni tate, niti smo mi više deca, u stvari da odigravamo iste obrasce na osnovu kojih nesvesno, koji nas u stvari nesvesno vozaju kroz život. Stvarna promena je nemoguća bez prepoznavanja sopstvene psihodinamike, razumevanja njenog porekla, njene adaptivne funkcije, koja nam je dobro došla u nekom periodu da se zaštitimo od inferiornosti, od napetosti, od strahova raznih, od mislim, ima tu sa priča o kastracijom strahu kod muškaraca i tako dalje, ali ne bih širio mnogo priču, nego sam više hteo da prenesem jer ljudima u stvari šta su to ti nesvesni psihodinamski obrasci koji će jednog dana dovesti do toga da umesto da živim i pijem kad mi se pije, mislim, kad sam žedan, jel, ja okrećem ovu prokletu času i ponašam se čudno. Eto, mislim, ako ima još pitanja, ali ja bi time završio predavanje, a dalje mogu da odgovaram na... Dama je rekla da je nekad cigara samo cigara i da ne mora u svemu da se traži bukvalno, jel, simbolika oralnog, analnog. Mada nisam siguran, možda i jest. Evo, ja bih se samo onda još jednom uključila pre nego što ja potpadnem po svoje hedonističke potrebe. Negde više sa biološkog aspekta, najnovija istraživanja i neurobiologija i ostalo, kažu da je mozak čovjeka toliko plastičan da jednostavno ono što je nekad Freudov stav bio, pa i posle njega nekih naučnika, da se i karakter i ličnost formiraju mnogo rano i tamo možda negde najveći deo do 25. i 6. godine. Danas postoje dokazi da je praktično takva promjena moguća i u dubokoj starosti. Tako da samo da kažem da nije sve tako crno. To znači, Maja, da možda ja i prestanem da pušim. Ja se iskreno nadam, ja sam sve trudila sve vreme, ali nešto mi nije pošlo za rukom. Pa da ja ne verujem u to što vi kažete, ja se ovim poslom ne bi ni bavio. Znači, ne treba mi neurobiologije i istraživanje, da mi jer toga sam sve dok 40 godina. Da, ljudi umeju da se menjaju i da se promene karakterno. Znači, ne samo da neke simptome, jer to gledam i to me drži u ovom pozivu i to mi je fascinantno. Jer, da neko sve to, da prošlost nije sudbina, da mi možemo da se promenimo, jer pa i kasnim godinama, ako se stvarno imamo motivaciju i iskreno pozabavimo sobom, jel, uz nečiju pomoć, tako da su moguća ozbiljna restrukturacije u samoj ličnosti i promjena i karaktera. Jel. I nisu nam mame, tate, sudbina. Mi smo sami sebi sudbina, ako se držimo starih obrazaca i hoćemo tvrdoglavo, jel da, što bi rekao Jalom, ne odričemo se želje za boljom prošlošću, a onda ne možemo da se usmerimo na bolju sadašnjost i budućnost. Čime na kraju krajeva roditelji mogu da budu amnestirani od toga ukoliko im deca nisu savršena? Pa da, ima terapeuta, hvala Bogu, samo malo platiš.
Pa ne znam ko će nas da amnestira kuku, naš terapeut, kad su nam deca sve cake znaju terapeutske od malih noga. Jedino da i oni postanu terapeuti, pa da se sami ispravljaju. Dobro. Djeco, je li ima još neko pitanje? Ima pitanja, možda evo jedno koje objedinjuje nekoliko na istu temu. Tiče se toga da li su ove kategorije koje ste naveli, ove faze razvoja, da li su kategorijalni ili se možemo naći i u svim nekim opisima, kako to funkcioniše, da li su ovo neki ekstremi, vidimo ovde jedno pitanje. Je. Pa, znate šta, svi smo sve. Dakle, svako od nas je prošao i analnu i faličku fazu i uvatio po nešto iz svake faze. Pitanje je da li je neko oralni, analni, falički karakter ili je zrela osoba, to je to zvao genitalni karakter, nije pitanje kvaliteta, nego pitanje kvantiteta. Da li neke obrasce iz nekog od ove faze radi za sve pare ili radi pomalo? Ako radi pomalo, jel onda to boji našu ličnost, jel? A ako je zaglavljen u tome, jel, onda je to njegova čitava karakterna struktura. Jel. Či mi ponekad malo oralno volimo da popijemo i volimo da nam grade ovo, ili neka smo tvrdoglavi, ništa to, to i treba da imamo. Jel. Zato sam i rekao da se sve ove predgenitalne faze ugrađuju i daju boju ličnosti, jel, kao što i u seksu, na primjer, i oralni, anal, ili ne znam šta, sve te druge vrste zadovoljstva, ne samo koitus, jel, boje i daju kraj te seksualne igre, jel. Ali nisu same po sebi cilj, jel, nego su u paketu, u sklopu nekog seksualnog čina. Jel. I ne treba mi da se stidimo, mislim, ljudi me često pitaju kad govorimo o bilo kojoj patologiji, na primjer, i tako dalje. Svi mi imamo sve patologije, jer su patologije razvojne faze. I mi imamo tragove svih tih razvojnih faza u nama, ali se neko zaglavi, jel, i živi tu razvojnu fazu, jel, a onda je to patologija. Jel. Evo, ima još zanimljivih pitanja. Jedno kaže, da li su nam političari primjer za ove falusno-narcističke faze? Drugo kaže, kako izaći iz uloge spasitelja, to jest onoga koji dozvoljava da bude sisan, na primjer? To je neka zanimljiva pitanja. A da li su nam političari falički narcisi? To se valjda vidi. Ja ne znam šta da vam kažem, ja. Međutim, kad pogledamo malo od onih koji su tako kruto stajali na bratno, i sada imate mešavinu vrlo, kako da kažem, ajde, dobro, imali ste slobu koji je vas ne sme niko da bije, to se videlo šta je, ili mila nekog onom učenjom, kad stoji onako krut, jel, samo što još da stavi prezervativ na glavu, ali ovde ima malo sve više, ba moj neki utisak je sve dublje gludila, jer falička faza je ipak zrelija faza. Jer vi imate tako. Jer za oralnu fazu, to nisam pričao, imamo i različite vrste narcizma i narcizma koji, kad sam ja sve, jer kad sam ja ne samo moćni muškarac, nego sam sve, kralj univerzuma, to nije iz faličke faze. Jer. To je mnogo dublja patologija koja se graniči sa ludilom, a ne sa kurčenjem. Tako da imam utisak da su nam političari sve bliži nižim fazama razvoja, i ne samo kod nas, nego u celom svetu. Jer samo se postavi pitanje da li regredila cijelo čovečanstvo ili se negde, ne znam, kog centra, jel, nekako prosto biraju i guraju da budu što infantilniji, a time lakši za manipulaciju, poslušniji, ne znam šta je. Ali na ta pitanja ne mogu da pričam, jer mi je mnogo muka.
Znači, radije bi se bavio patologijom koja ne utiče direktno na život svih nas, jel, sa kojom možemo da se nosimo, nego sa patologijom koja nam je nad glavom, jel, koja nam stvarno utiče na živote. Jel. A onda je pitanje šta će da se proizvede, jel, glava kod čitavog naroda i razvoj kakvih poremeća u porodici i karakternih struktura. Bog te pitam, ne volim da budem kao onaj žalosni sova iz onog komandanta Marka, znači ono koji stalno predviđao nesreće i tako dalje. Kako da ovi feeder je, čak postoji izraz za to, Amerikanci su feeder, oni hranitelji, koji, pa isto kao i ovi drugi, jer znači prvo je potrebno da prepoznaju šta stoji iza te njihove prevelike dobrote i davanja, jer zbog koje opet postaju kao vazduh, jer onaj koji ti stalno daje i ništa ne traži, i nikad nije cenjen, jer on se shvata zdravo za gotovo, jer, pa posle dovodi do neprijatnosti, eto, sad sam nesrećen, nisam dobio ono što sam hteo, a šta si hteo da dobiješ, ali princip je isti, jer, da prepoznaju u tom svom davanju i hranjenju ne dece, decu treba davati hraniti, ne beba, nego odraslih ljudi, jer, koja zapravo potreba stoji, pa da se onda isto kao i ovi nedosisani negde prebole, prežale ili orijentišu se na zrelije odnose, ravnopravnije odnose u kojima se ljudi razmenjuju. Ali često stoji strah. Kad izađem iz ove faze odnosa sa oralcima, jel da će me dočekati neki mnogo moćni predator ili falički muškarac, jel, i onda stoji strah da pređem iz jedne vrste karaktera u drugu, jer nemam, ne znam oko sebe, nemam iskustva sa zrelim muškarcima, sa zrelim ili ženama, jel, nego da biram između dva zla, a za tog normalnog, zrelog, jel, to je ko, što kaže, ono, video sam, čuo sam da postoji jeti, neki su ga čak i videli, jel, a da li postoji zrela muška osoba ili zrela ženska, jel, eto, priča se po kuloarima, ja mogu vam kažem da ja neke čak i poznajem. Ali je pitanje da li ste vi zreli da bi našli zrelu osobu. A ko odraste i negde dostigne taj neki stadion razvoja, odjedan put ispadna, vidi ga, tu je bio pored mene, nisam prepoznao je. Tu su. Možda ne biše da završimo sa tom poslednjom fazom, najzrelijom fazom, negde opisati koje su njene karakteristike, kako dete odgojiti da dođe do te faze ili kako sebe možda, ako nismo imali neki optimalan ovaj razvoj, kako sebe dovesti do te poslednje faze psihoseksualnog razvoja. Pa, pazite, na šta je orijentisana ovaj, ta faza razvoja, na šta je ego orijentisan. Znači, ako krenemo da su ove faze, sve u stvari nekako eksploatatorske i nejednake, neuzajamne. Daj mi sve, jel, ne dam ništa svoje, zatvoren sam, kontrolišem, ili ja sam glavni, ja sam pobednik, ja sam veliki, ja sam i tako dalje, sve su to eksploatatorske faze, jer ova genitalna faza, ego je usmeren na u seksualnosti, na reprodukciju i stvaranje. Ali je generalno ego osobe usmeren na poštenu razmenu i stvaranje. Znači, osoba zrelog genitalnog karaktera ne može da uživa, na primjer, u seksualnosti ako mu ne uživa partner, jer partner nije stvar na kojoj on treba da uživa, nego ako mi partner nije zadovoljan, nisam zadovoljan i ja, jer je zadovoljstvo uvek obostrano mora biti, jer ne samo u seksu, uopšte u braku. Sad ću ja, što mi je super, jer, na primjer, jer ja dođem kući, otvorim nojine, legnem ko veliki baja, a moja žena se ubije od posla. Pa što, kako ne mogu, ja budem zadovoljan ako mi je žena nesrećna. A ja sam samo zato što je meni bolje. Ja sam pobedio, jer ono ništa, ja sedem tu iz igraca. Dakle, genitalna organizacija ne može ni u poslu. Ne mogu da uživam, osjećam ja da ja tu sad sedim, ništa ne doprinosim, jer dobijem neke pare, neprijatno mi, nije fair. Teško je osobi genitalne organizacije da podnese uzajamnost
nedostatak uzajamnosti zapravo i ovaj i, ne, i nedostatak stvaralaštva. Uzajamnost i stvaralaštvo su, ajde, okvir, ključne reči za genitalnu strukturu ličnosti. Ja želim da stvaram porodicu, ja želim da stvaram mlade ljude, decu kojima ću takođe pomoći da odrastu, da se osamostale, da ne zavise od mene, da ovaj, oni posle nešto stvaraju i to je ta neka biofilija, neka stvari ljubav prema životu, prema razvoju, prema rastu, jer što je krajnji neki stadijum razvoja čoveka. Jer kako to postići? Pa prvo, teško je to postići ako nisi takav, jer deca kupe mustru od nas. Ja. Ovaj, ako ih ne traumiramo, niti prezaštićujemo, jer razvoj će sam učiniti svoje, jer mi smo čipovani na razvoj. Razvoj ne treba da se izmišlja, razvoj samo treba da se ne ometa. A ometa se ako nekome ne zadovoljate ključne potrebe ili prezadovoljavate neke potrebe da bi ga korumpirali i ostavili zavisnim. Vidi me što se dobavi, jer ne treba ti nigde da odeš, ja ću sve oko tebe, ja ću sve tebi, jeli, to babica kilava deca, jeli, i onda imamo fiksaciju i osobu koja nije sposobna za život, jer ga je neko zadržao u nekoj fazi, ja to zovem korupcija, jer dajem ti previše usluge da ne bi odrastao, što da ne odrasteš, pa da bi ostao zavisan od mene, jer ja ne mogu da se odvojim i tako da. Tako da, eto, to je negde generalno zadovolji ono što se treba zadovoljiti na određenom uzrastu, jer ne preteruj da ga zadržiš, pusti ga da ide dalje, jer i on će naći svoj put. Tako je i u terapiji. Mi ne izmišljamo razvoj klijenta, jer on će otići svojim putem i naći svoje pute, stepenice ka razvoju. Ako je naš odnos ili način na koji se odnošamo po njega drugačiji od odnosa roditelja koji ga je ili frustrirao ili ovaj, prezaštićivo, kad se otplone te prepreke u odnosu, čipovan razvoj, znači mi smo čipovani za razvoj, samo ga pusti da se odvija kako treba, ko što je drvo čipovano i biljka čipovana da raste. Ako je ne, ako ima suplemente, ako ima, ako se hrani kako treba i ako je negde ne pritesniš, ne staviš u neki kalup da ne može da izraste. Tako da odlike te poslednje najzrelije genitalne faze su negde uzajamnost i kreativnost, produktivnost, je li tako? Opet se vraćamo na ljubav i na rad. Tako je. I onda se to u ljubavi i u radu takođe i pokazuje. I u ljubavnom životu uzajamnost i kreativnost, stvaranje nečega, porodice pre svega, jel? I ovaj, u radu isto uzajamnost sa radom, pošteno dobijam, pošteno dajem, razmenjujem se, imam potrebu da to razvijam, da to stvaram, još da to raste. To su, u obe oblasti se vidi nekako na isti način. I nema, sad, mislim, ljudima sa genitalnim karakterom nema potrebe mnogo ih nešto, kako da kažem, jer sve ove pregenitalne strukture treba nešto da vas pitavate, pa da mu kažete, pa da mu objasnite, pa ovo je fair, ovo nije fair. Jer osoba genitalnog karaktera čim uradi nešto što nije fair, ona to oseti, ne to zaboli, kao, izvini. Mislim, jer nema tendenciju da se zakači, da se nadmeće, da vam, da nekoga porobi, da nekoga eksploatiše, da ne znam, jer onda možete videti koliko je u svetu rašireno pregenitalne strukture uopšte i ljudi i organizacija i tako dalje, dok postoji tolika potreba za moći i tolika potreba za eksploataciju. Možda je ovo dobro mesto da završimo predavanje, da kažem sa ovom poslednjom zrelom fazom. Hvala vam Nebojša što ste pojasnili ove faze, što ste ljudima pomogli da ih prepoznaju kod drugih, kod sebe, da pomognu negde sebi da i naravno deci koju možda odgajaju da dođemo do tog nekog najzrelijeg stadijuma funkcionisanja, najzrelijeg stadijuma
u kojem se možemo ispoljiti u ljubavi, u radu na jedan zdrav način i funkcionalan način. Hvala i vama svima koji ste pratili ovaj webinar. Link će biti dostupan, podelit ćemo ga na stranici OLI centra. Hvala svima puno i do sledećeg webinara. Vidimo se. Hvala Nebojša još jednom. Ćao. Ili da se isključio? Počet će vam serija. Da ste...